zaman, zaman je na nivou određene poštapalice u Bosni, kada to je kao uskličnik čuđenja, međutim na persijskom to znači Aman, Jahman, to je Bog, Bože moj, do kraja vremena, zaman je vreme. Neko je pokušao da me prevari, neko je hteo da mi zameri, neko je pokušao da sve to prilakira, neko je uspeo da sve to zamaskira. Neko je želeo da me iznervira, ali muzika beše lepa pa pojačao smo to. A ti si i dalje puckao prstima, okretao telefone i lajao na mesec. Ti reče aman, a ja zaman, u ime Boga i do kraja vremena. Koraka laka teških misli, u beznadežnoj noći pod sjajnim nebom, u ledenom vazduhu, do kraja